nemoguća misija. Kobac, pevac ili krelac, svejedno bit će dobro pečenje. Ja sam rekao ovim mojima da pripreme ovaj specialitet. Dobro. Ja sam očekio malo ranije. Specialitet je kineski carski ručak. To je nešto izuzetno. Naša kuvarica je to specijalno za vas. Ovo što vidite, znači ništa ne vidite. Ja sam lokal tek sad preuzeo. Dobro. Ovdje isto, vidiš kako stoji, ovdje će biti napravljene dve kule. I te kule će, znaš ono u fazonu kineskom sa onim kupolama, onako, dve klasične kule. Ovo nije baš kineske, ovo je kada smo na Tajlandu. Sve se vidi. Da, dobro, azijski, da. Ovo se ništa neće vidjeti. A ovdje se ovaj udari. Ovo će biti nekao senica, nekao tajlandski senica. Eto je ostalo, ćemo skloniti. Pazi, to će biti napred, ali vrlo ozbiljne dve kule. Sad, između dve te kule će biti razapeta sajla. Sad, to sad dobro. To je moj posao, da, to je moj posao. Vidi, ja sam vam doneo kostim tigra, znači dvojica ulaze u tigra, noge u jednom tigru, drugi čovjek u onom barata šapama, i oni trebaju da hodaju po toj žici. Dobro. Eto, to je zadatak. A pazi, to je visine 4 metra. 4 metra, ja tu moram na tih 4 metra. Ovo je naš šef kuhinja. Kristin, did you prepare food for today? Yes. What they ordered? Yes. Today I organize very special food. Okay. I guarantee you cannot eat in any Chinese restaurant in Serbia. Okay. Okay. Today I prepare several that. Kinds of food, and then one by one I will explain to you what kinds of food. Okay. See you. That's nice. Okay. Ja ću tu iznad tog postaviti jednu još sajla iznad koja mi nosi. Kristina sa Tajvana, samo da vam kažem. Ona je ekspert za kuhanje. Very sweet girl. Ja obično ni ne idem na dogovor. Da, ovo su. Ali ovo je insistirala moja mama i on. Inače u životu. Yes. But if you can speak Chinese, I'm more happy to speak with you. Nyam nyam. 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 Restoran se zove Chai Cien, što bi u prevodu značilo kao dobar dan i doviđenje. Što želite? Imamo MBP. Ja bi jedno MBP. Ovo pivo. Imam ti drugu za MBP. Jooo! Vidi se slušao. Aha. Vidi se mi! Ej, bolje ostavite psa sa njim! Ovo će da se družiš. Ko to bi je? Za ljubav.
zaljubio se jako, je to muško ili žensko, ako je muško zaljubio se. Šalim se. Ovi odlično je. Neobično, nisam odlo šta je. Šta je to? To je neka ćuretina. Ovo mi koje deluje, ko začetina. Da, ili začetina ili ćuretina. Meni se ne sviđa, ne volim taj džumbir to što je. Meni odlično, ja odlično moram se. Sviđa prvo šta je ovo, možda je to što mi se ne sviđa. Kad sam bio mali... To je ananas, šta je to? Nije, to je nešto što je rekla ta neka biljka. Ali nas ne misli. Ovo je ćuretina. Nije, ovo mi je okej. Meso je upilo ili to vino ili nešto. Nema ćuriti, nema ćurka ovakve kosti. Da. Ovo kao zajec mi je. Više ovo nije ćurići kosti. Ovako, ovo je premalo kost. Mirisave. Dođi mirisave. On je pojao to. Dođi. Ja. Fini štaba. Neće da jede ovo. Šta jedu ovi? Mislim da su zvao Džeki. Dobar je nama i kod ovog. Pa ne znam što neće ovaj... Dobiš grebić. Začin, sve to neće da jedu od začina. Da, moguće. Ja kad hoću da smirim mog kretena onog velikog, ili uzmim nešto ono, pasku za zube, mentol, nek' onda beži. Hoće se nosi u lice, cim osjeti mentol ili ljudi. Pa nije pasku za zube! Pa da, ali neće mentol, neće biber, nema šanse. Da. Koliko god da voli, ako mu stavim trunku biber, nema šanse da jede. Iako nije kuvano s biberom, ovo je tu prisutno, nima i njugo. Svi ga nadi, nadi se razine. No ja ga primio sam po licu. Da mi si oprao tu, kako to ide s tom keceljom? Milisava, dva Milisave. Mirino. Donesti joj Milisave. Mirino. Šta? Mirino. A šta je Mirino? Nogoca. A, to je vremo. Crni pas, bre, nosi ga u ruci, vidi cijel pas, a ne. Ne, zvorim. Vidi noga psa. Da, šta se trpuš, kakva noga psa? Gde vidi noga psa? A vidi da je psa nosi čovjek onog crnog što je malo koji donio čovjek. To je vaš pas, ovaj crni pas. Što je... Koji crni pas? Mislim da je napokon shvatila. Mirisave, vrati se! Ko zeka, zeka? Evo, sigurnim rukama. Ruki koje paze na... On je malo prenosio. Ruki koje paze na stavu. Nije on. Ne, ozbiljno, zlatni retriever, sigurno sam mladunče, malecno je bilo u... A možda je njegov bajan nosio. Ovdje neki san, kučiće. Ne veruj. Šta je ovo? I gledajte pse. Ne, ozbiljno, su nosio nekog ne... Ovo za pse, malo. Kartonska kutija viri velika šapa od zlatnog retrivera, malog, jako malog. Ima veliku šapu. Da, vidi ovaj. Nos, da. Vidi ovaj. Put. E, dečko. Ne. Milisave, dođi. Šta je bre tebi, šta radiš tim? Milisave. Vrati se tamo u kuhinju. Stigla je roba, gazda, moram. Kako je roba bre, vrati se u kuhinju, šta pričaš? Pazi, ne odlučuje. Dođemo, sve. Ne, nećemo ništa. Bolje da hranimo. Jel, šta je vam vredno? Ja ne vredno. Što vi hranite pse? Što on radi sa njima? A ima neki svoj posao, uopšte ne ulazim u to i tako je da sam došao ovde. Šta ih vodi ovdje, šta je ovo? Mičko mali, Mičko dragi. Hrva, pa šta mu je, mislim? Ovo je bar da se... Je li ono kečap bio sada? Ne, ja se izvinjam, on uopšte nije planirao, nije znao da imam bilo koje goste ovdje, pa je čovjek šeta se... A inače, kad nemate goste, onda on ide sa kečapom na ovaj... Pa da, pa priprema. Šta priprema? Ovo je začetno. Priprema šta? Aha, pa gde je ovo dva psa? Ma ne, ma ko će da jedu? Senja, Božo. Pa
Ne ide baš da psi idu u kuhinju, da hrani pse, da postavlja, ali da, mogu se to iza da uradim. Da, pritom u kartonskoj kutiji stoji mali zlatni retriver ili whatever. Videla sam ovu veliku šapu i znam da je mali pas, sigurno. Ovo začetina? I uopšte nije začetina, nego mali pas. Šta? Ne, ovo začetina spremno ide. Kako začetina, bre, to je neka čuretina, bre, 100%. Nije, bre, nema čuretina, kosti ima nikad. Šta? Nema čuretina, nema čuretina, ovako kosti. Nije čurka, nema taj ukus mesa. Nema ovakav čuretina, ovako čuretina, ovako ukus. I nema ovakav oblik. Liči na Milisava po kostima. Ko je ovo sa mesa? Šta je ovo iz sredine? Šta je ovo? Pa je ukus. Pa ukus nam je ono. Pa šta pijete sam, šta te bih? Ništa jedao, shvatiš. Ovo nije čurka, sam posle nije čurka. Vi jedete? Pa ovo, ja ovo obožavam sad, možda nije za Milisava, ali... I njega će možeš ga repiti. A što ne? Okej, okay, meni je okej ukus. Tu ja mislim, ovo super. Mislim, ovo mi je super, ovo sam ja probao. Ovo mi se, da se ne uvredi, gospođa. Ovo malo vidi u dobro. Ne sviđa mi se začin, vjerojatno, meso ko meso. Malo. Ne, ja volim kad ljuto ekstra, ali ovaj... A nisam nikad osetio ovakav ukus mesa. Šta, ono je dobro. Toliko ukus. Šta u petoš, bre? Ja sam u detinstvu nešto prvenstvo. Klasično, ili svinjetina, neka čuretina, neko jače meso. Nije 100%, nije ovo, perad nije 100%. Kako nije, pa kako liš ovo kost? Više mi je divljač. Dobro, ko je? Ovo je zec. Pa kad na zec mi je Da, da, pa dobro. Otko bi kini zeča? Čo pričeš ti? On je pojedno sve živo. This meat, the bomb. Meat, pa ja sve what kind of meat? Yeah. I don't know how to call in English. Sorry, my English is not so good to tell this kind of media. Delikates, bre. Okej. Okay. Ukusno je meso, šta, ništa. Da, jako, jako. A što je ovo zapravo? Pa pazi, ona... Životinja, postoji krava, postoji... Koza, postoji ovca, postoji kokoška, postoji riba, ime životinje. Pa ja ne mogu ti kažem sad koje rase, rekao sam ti šta je. Majmun nije, ptica. A što ne možda kažeš koje rase? Sad ću ja ti kažem. Daj pasu i zemljš me. Ovo je srce, ovo je piletina, ovo je... Mislim, ovo neko, ne nešto malo. Ovo je pas. Si normalno? Je pas ovo? Jasno da jeste. Pas je kraljevski specijalitet. O čemu pričamo? Čemu ti pričam, bre? Ne može pas da služi nikad. Nikad ovde, u Srbiji ne može da služi pas. Može. Sad ću zovem nikad, ne znam gdje. Pas, ovo je pas. Ne može da bude pas u životu, bre. Čemu pričaš ti? Ne može da bude pas nikad. Ja ću da upakujem ovo. Bože. Upakuj ti to nekom drugom, ja ne želim. Pas neće da jede ovo. Ne, pas neće da jede zašto je ljuto. Nema šanse, ne, ja ću prvo da bati ženu. Šta smo jeli s ovom? Ne može da bude pas, čemu ti pričaš? Ne, šta smo jeli s ovom? Ja bi se svi ljudi. Kod nas ne postoji zakon koji može, jer ovo kafeterija, znači nema šanse. Ma ne, neko! Ne, mogu ti malo da vidiš naše ugostiteljstvo, pa nije... Koje ugostiteljstvo? Znači, nije kafiterija da ti može jedu sve. Mislim, zabavno mi sad za sve i za... Bez da se uvredite, ne, to je izvini... Ne, mi ti se ljudi. Oni more vas, ne, smo najbolje... Ne, ne ljudim se ja, nego ti ja kažem. Najbolje želeli, da. Da. Ako može, onaj vuče... Da ste pošto dođe kucao, da si igrao nešto da gleda kucao. A drugi smo, ja volim mislim... Dođe kucao, da mogu znam. Ma ne znam, nema ništa steze, čuo sam ga tamo, nije to problem uopšte. Neće, ništa mu se sveći šta vam je, bre. Ne radi se o tome, radi se o tome da... Ovo pasu, ne postoji. Nije pasu. Ako ovo kafiterija, onda okej, pravotno da ovaj... Ne znam šta, treba da jedemo i sapun i pse i... Da ne znate... Čemu pričaš? Ovo je... Prvo što te zovem, ako je problem. Kod nas ne postoji ni jedan zakon koji sme tako nešto da radi. Čak nigde u Evropi, ja sam sigurna. Pa baš obrigno zakon, ne su ne od psa, ne je dobro obrigno. Sa, i ti bilo šta što je slično tome, znači čak ni zmiju. Prema tome. Sad ću da zovem Lazićku iz sveta. Tripićka iz kurira i Vuković iz kanala, znači nema šanse. Ne, čuviš. Ne zanima me, ako je pas, ovo ćemo javiti. Mislite da nešu Vuković iz kanala? On je već pisao o tome. Ne, Ivan Vuković. Ivan, ne, on nije, da. Šta je pisao? Pa isto je bilo polemike, da li možemo baš sve upise da otvorimo ovde. Pa ne, bio je ovde, čekaj, to je moj objavit će sigurno. Da, i šta je rekao? Ja sam mu sve iskreno rekao, da ako si jedu žive ribe, ako si jedu zmije. Da, onda ćemo i pse na ulici da jedemo.
Ali, znate šta, kad meni dođe neki ambasador... Ma ne interesuje sad uopšte ni para, ni bilo šta, ni 2,5 pesme, ni 2000 eura, uopšte me ne interesuje. Može vaša gospodina, ne, dođe se tako, da dođe... Ne, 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 ne ljutim se ja, vi ne kapirate, ne ljutim se. Ne, pa namerno, ne namerno, vi znate da ja volim svog psa i da ja volim sebe. Pa naravno, pa to je vaš pas, pa da. Pa šta mi mislite da mi ne volimo psa? Pa ne znam. Znači, o čemu sad radi? Pa kako se i jagnje jede? Kako se i jagnje jede? Dobro, onda sam jela u kafiteriji, idem u kafiteriju, gde jedem se. Hoćeš da ga držiš? Ne, ne dam nikom. Ti si nas doveo ovde. One kuce su tamo otišli da se nahrane. Ma kako se nahrane čoveče, bre, vidi da pa, ja sam psa, bre, ja sam psa. Bez, bez zebancije sad, mislim, šala, šala. Ne, mislim, normalno. Čuo sam kučiće tamo nazad. Pa ja sam se čovek, bre, ja sam ja psa. Hoćeš da odem ja u kuhinju da napravim skandal? Smo, ja ću vam napraviti skandal, jesi svinja. Pitali smo da to dog, ona kaže nije dog, jel ima drugačiji naziv na kineskom, kako se kaže pas? Rekla da nije manki. Šicu možda. Šicu je pas. Kako beš ono, Jacky, Maza, Aaron? Ma pojela je Plutona. Ja ću vam dati sad papir jedan pa lepo napišete. Pa ne, mi jako da, žao, verite mi. Napravimo management i onda ćemo da to promenimo. Ako vama, ako vi mislite da ne treba pas da se stavlja na meniju, nećemo ga stavljati. Vidite, ali se dopale, ste probali. Ne, nisam probala i... Nije, dopalo to sam rekao spasno sam. Nije mi, nije se dopalo taj džupi. Znači, dok god se ne vidi o čemu se radi, ja ne želim da je... Radi? Ne, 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 ja inače pokušavam da budem opet makrobiotičak, tako da ovaj... Čin, čin. Dobar izme. Želim da jedem sve, a ako vi pravite nešto od pasa, ja ću vas uredno prijaviti. Izvaću, imam par prijatelja u raznim novinama, Kurir, Skandal i Svet. I ovaj, ne želim da se ovom čuti. A stvarno ne želim, znači baš me briga. Mislim, ja budu da letim i idem sad da povraćam. I ovo prvo jelo isto je bilo, ja mislim, to je već nicla bilo. Ne, ozbiljno. Ne znam se uopšte. Ja bi mi se da kažem. To je specijalni psi za... Pečat na to pogleda neko i pečatira kao okej. Okay. Šta bre, šta mi ovde piše? Gde su ljudi koji jedu šo? Ko ovde još jedu? So, ne, a ovo se tek otvora, pa to je vrata koliko... A šta njih dvojica radi? Šta, jer vi jedete, pijete, šta? Ja sam slatav, ja sam slušio, posto čekam da odbacim tamo. Vi pijete, jer jedete? Jeo sam, jeo sam. I poručujem. Šta si jeo? Ste jeli ovo? Nemam šansa da Srbi jedu u kineskom restoranu, nema šansa. Šta si jeo? Mogu te zamoli pojavu, niko nije djeli spanjeno, uzmiš jednu parčenicu. Što ne bi jedno? Pa ne bro, ovaj bi pojavi vola jem. Šalim se, mislim. Ne, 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 ne iz tog fazona, nego ove, ovaj, mislim. Ali cipu ne jede meso, ali ovdje sam došao zato što je stoji. Da, pa ne, mislim, godina, mi smo jeli meso, pa ono. Zbog toga. Pa šta njima smeta, vidi se da njih vojci treniraju, pritom rade sa ovim... Ovo je džigirica. ...staklima. Ma ovo je pas, ovo je pas. Da, niste mi ovo. A ovo nije pas. Pa nije. Pa nije džigrica, pa šta je? Ne može se to ovo. Začetina ili nešto. Mislim da pogledim. Da će ovo ne kažu. Ne, ne, sve u redu samo. Dok ti ne kažu šta je, ti jedeš ko za opladu. Sad ovamo kao kero. Pa ja jedem za opladu. Ne, nego kažem njemu ne, nego ovo je. Ne, ne znam samo da se svađaš da ti ne bi sad jao, znaš. Nemoj se ljubiti, molim. Šta ti je bre? Šta ti je? Dlaka bre. A šta je tvoj problem? Molim. Da, tvoj problem. Šta si rekao kao, jeli smo sada kao svinje, a sad kao nešto se buni. Si to rekao? Ne, to si rekao, probala sam da si to rekao. Šta je problem? Kažem, jede se ko za opradu dok se ne... Dok se ne kaže. Nije loše, misli, to je naš slang. A ko je jeo ko za opradu? Ne, vi, ja kažem, ljudi jedu kao za opradu. Aha, a šta jedu? Ja a si pitao šta jede? Ne, pa ja sam isto zamerio zato što ne piše na našem, pa će neko ko jede... Prvo, ovo, sam... ovo u životu ne postoji. Tako je. Znači, ovo je smehotresno olimpijano, da ti piše na kineskom... Samo što se ne napiše na našem, pa ovde bere čovjek ne, koji će sam... Ne, ovo ne postoji, ovo ne čekaj, postoji. Čekaj, da ovo stvarno pas. Da piše, da jeste. Da, je, na čom pričaš? Da, evo te me zovete. Pa budu napisali da je jedan pas ne, pritom ne može da postoji, ne može da bude pas. Možeš da poneseš i... Ne može, sad ću zvati Tripičko iz Kurira, Ivana iz Skandala i Adičko iz Sveta. Nema šanse. Ona piše ovo na što jeziku. Ne, nema šanse. Možete da postoji. Možemo. Ne postoji u Srbiji pravo da se jede pas, ne kiš, ste lud. Može, u Vojvodini ima zakon tamo. Ne postoji u Vojvodini takav zakon, ne postoji. Vojvodina se ne razlikuje od Beograda, niti od dela Srbije. Ja mislim, ja sam prijateljska sugestija, stvarno. Bez mislim, uzeo sam jedan ovaj jelovnik, sam uzeo. Ne, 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 nažalost, to ne postoji. To ne postoji, ja sam sigurno to. Vi proverite pa ćete vidjeti. Da. Sigurno. Proverit ću. Mogu zamoći za neku kesicu, da mi ovo se ne masti u žepu. Da. Upakujem sve ovo. Ne, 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 pa samo mi ja... Ne, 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 ništa da upakuješ, da je dobro što vi sve odradili. Ne, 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 ne
Pa šta si jeo? Ja živim zbog toga. Kao čovjek koji trenira, vidim da treniraš. Vegetarijan. Vegetarijan, totalno. Dobro. Ne, totalno. Jedan sireve, mleko, jedan mleko. Ja ovo ne jedem, isto mislim. Samo kad su mi hoće iskreno hoće kod tebe. A šta vi to niste rekli na početku? Ja sam htio da vas iznenadim, to je kineska kuhinja. Da vas iznenadite? Ovaj, mi kraljevski ručak. Jesam, jesam, pa naravno da jesam. Sad ste jeli, ste jeli neku. A mislim, znao ćete tako odreagovati, ja se stvarno izvinjavam. Mislim, mogli ste da vas ne bi... Čekajte, bre, kako ti se nešto nema pas, bre, to nije redovno, nije u smislu. Ne, ovo je debilnost, ja ne verujem u ovo. Ja ste... Ne, ja ne verujem. Pas, nema šanse. Sad ću zovem kurir i sad ću zovem skandal Vukovića. Istog momenta. Nemojte zvati Vukovića. Ili ću da uzmem ovu kapu. Uzmite kapu. Ne, ne trebam i vaše kapa. Dragi, pa ali razmislite o ovom programu, zaista, napravimo i ovo zemlje. Šta nudite? Pa, ljudi to traže, šta su? Još vidim, ne kontam nešto, bre, nešto mi neobično, ne kontam o čemu se radi, bre. A šta je bilo? Neobično meso, ne kontam meso, oni psa, bre, kuju pse, bre, peku pse ovde. Igore, za malo. Koje pse peku? Igore. Pa nemoj da je šta ću zovem sve? Vidi, vidi. Što policiju da imam? Zamolit ću. Ne, koja policija, bre, sad ću zovem sve, skandal, bre. Za njih je to, bre, idealna vez. Znači, sad ću Tripićku iz kurira da nazovem istog momenta da izađu u dnevnim novinama, izvaću iz skandala i sve to odmah Lazićkoj, Vukoviću. Ću majko snima. Da će ona na medicinsku budete. Nemoguće. Ne. Uzeo sam meso, uzeo sam ovaj, molim te, sad ćemo, molim te, znači zovni one iz onog kineskog restorana da nam prevedu ovo. I ovo hoću ti, zamolit ću ti. Si ti debil? Si ti debil? Ne postoji šansa da ti neko stavi psa da jedeš, ti normalno. Pa da živimo, bre! Čovek, ne znam šta smo jeli. Bre, neke milici me neobično, ja sam ne kontam ovo što je. Znaš kada smo jeli psa? Mesecu. Ulazimo u mesecu! Okay. Nema šanse, dečko, bravo, bro, u Srbiji ne postoji. U Evropi ne postoji zakon da ti daju, bre, psa da jedeš i pacova i sve ostalo što oni jedu. Ja i bre, normalni, vi ste budaletina, ne vidjeti. Šta se, bre, vi palite? Nego ću da m***te. Skloni mi tu mesurdu! U materinu. I ti meso. Fuj, smrdi! Aj, u kolima sam, ovaj, ćemo sve. Samo zatvori malo protiv. Neću da zatvorim, više mi smrdi. Smrdi mi, ne mogu da zatvorim. No, ja ću se povratit, ću majke mi. Ne, pa ja sam za malo, ja sam tela baci sad pegu, malo pre... Viš, nismo da kaže, bre, on zna da imam psa, bre, on je bio kao melo kao zna da imam psa. Čekaj, ali ovaj dečko, ovaj čovjek normalno, mislim, izgleda mi prijatno, ali njemu nije dobro. Pa njemu je to normalno, bre, skroz, bre, on živio sve, on lazi, živio čovjek, da, to sve normalno, bre, nije normalno čovjek uopšte, bre. Meni je normalno koji živim 100 godina u ne znam gde. Šta ste previdio, znaš ti? Ja ga znam, on bio je kod mene pre, pa kad i tebe zvao. Kad je mene zvao, da sam dao telefon da tebe nazove. Mislim, jebote da sam toliki majmun. E, drugo, znači, Đole, ti znaš da ja nigde ne idem. Jebe mi za 2000 eura, ti znaš mene. Znači, nema šanse da se negde pojavim. Ali šanse nema. Vi ste me udavili, vi ste me udavili zbog nekog sina od nekog, da bi ja došla ovde. Znači, nema šaje. Šaje nema da ja dođem. Ja ne dolazim inače. Ne, Đole, ti znaš da ja ne dolazim, da se dogovaraš sa Ljubicom i da nema šanse da ja dođem. Sad neću sutra da imam u Bosni zbog ovog. Pa vi vidite, i ti je Ljubica. Da pare. I ovako je potrošen. Znači, nekad sam štedila, više ne. Ne znam, ono mu je možda potrošen. 2000 eura i 3 pesme, boli me da ti kažem isto. Kaže, bre, kaže za crne pse kao, ne kao bravo, nego crne pse kao jede. Kao. Nije da mi imamo. On zna da imam bravo psa, zna da on ima bravo psa, kao nije bravo nego crne pas. Ne, on trče ljudi dole, on je ludac, svi da ludaka. Znaš što ja sam vidio ko šta je nana da je iza, jebi ga, ali ja otkud znam čovjek možda gaj pse. Jesu bili crni ili bravo psi? On kaže samo, on kaže samo... Jebim ga, nisam gledao, malo ima malecni. Još uvo tebe kaže lomo novo. Jesi ga čuo? Okej, okej. Kaže lomo novo. Strašno bre, pras me lupio. Kaže ko je rekao ono? Ja ne verujem, ja sam šokirana. Ko je rekao ono? Ma daj bre, onaj gazda jebeni. Šta mi je bilo? Onaj gazda nego kuvar, onaj bre Elmer što izašao sa ovim keceljom. Ma gazdo, pita je novo, ja, ima jedan je izašao, stvarno nosio možda kera za hranu, i možda... mesar, ali ne moguće da je klao pri njega. Kada za kravu, mislim za hranu. Debeli neki. Ne, znaš šta, sad ću zovem Tripićku i Vukovic iz skandala. Debeli smo sa... Sad ću ja zovem, bre, sad ja zovem ovo... Sad ću zovem sve novinare. Zove sveta. Sad prvo da uradimo analizu ovoga i uradit ću... Ma ko analiza, bre! Samo neka dođe neko iz kineskog... Sad ću da zovem ovi sveta, oni su najbliže od Novi Sad. I
ovaj, ima da idemo svi zajedno da se vratimo. Znam ja načelnika novosadske policije, zvaću njega, onda da mu kažem da mu prijavimo, ovo bre nije normalno. Joj Bože! Ali on je bre, on je neki buđan, on je svima to dobro bre, on je, ko zna šta on radi, možda je dobio neko dobro. Šta, ko je bre buđanja? Ne bi da bio sve to da radi bre, šta ti je? Pa ko je buđanja bre, o čemu ti pričaš? A ne bi on sve da radi ovo? Nemoj ja dovedem buđanje sada. A ne bi on sve da radi ovo? Da nema neku dozvolu. Pa šta bre, ne bi sve. Kako on kako opušten čovjek skroz? A opušten što mu nije dobro glavu, ženio neku kineskinju, mislim, simpatična žena. Zajbancija. Ne, ruku na srce. E, Muka će povratiti, bre. A meni Muka je jedan možda tog džumbira, jel tebi? Pa kakav džumbir, bre, kakav džumbir, bre, Muka, meni ne, nije dobro, bre. Ja sam pojao onog zato što, ono, ne volim taj. Ja sam ko kretan, bre, jel, bre. Ne, volim džumbir, ali nije džumbir, dobro, jebote. Ja vas možete da kontam, šta je bilo? Šta je vama bilo, bre, mene, šta keruj, kaj, pa šta keruj, pa šta keruj, pa dao mi je, bre, dao mi čaj, dedem, bre, kera, ja sam pojao najviše, bre, ja sam tri vrste kera sam jeo. Još mi dao džigirinu su kera, mi dao na kraju, bre. Ču šta je? Ja ću ga razvaliti zbog ovoga. Pa jedna reč da mu radim zbog ovoga. Imamo da mu jedan bre 100 kero ovdje da već da ga želim. Nema šanse da si jeo bre. Evo, pušao si čovjek. Dobro, čuti sad, sad ćemo da povraćamo koga jebe. Znaju da ja mogu javno zvoliti mislim. Kad ćemo sad inspekciju dovesti odmah sad. I otići ću! Sad ću zvati ovog mog inspektora. I šta oni klepavi tamo hoće? Koji klepavi? On je veliki. Čelavi onaj. On moj security bre, on me obezbeđenje moje. Nije klempav, ali nema veze. On me obezbeđenje moje. Ma baš me boli k***a, do čega? Veliki, ogroman je. Ma šta, uf, ogroman je. Imam ja ogromne drugari, isto. Mori, ljubim, rado ti smrdi, brate, gledaj ovaj dimčina. Pa, kod njih se ovdje po Novom Sadu, pa vi vidite. I što ću da javim odmah, robiti kopinu prvom. Emili sam je ako je on ludi, ako on ide ovdje, znači... Ću da te ognje... Ne! Kako se zove? Gledaj dimčinu jebati, daj. Kako se zove ta inspekcija za... za sanitarnu inspekciju, to je Mile. Ja ne znam gdje se. Ma ko je? Koje su vam to priče jebati? Pa jesi idiotski. Mislim ima kjerova kogora, to sam vidio dok sam stajao. Ne, stalo. Ne, stvarno idiotska Liko, priča koja nam će suvratiti. Aj kaži mi, molim te samo, znači, da li je, da li postoji u Srbiji? Da li postoji, znači, da li postoji u Srbiji? Ne postoji! Da se premjera cijel psi za jelo. Brate, da šta, ti kažem nešto, mislim, ja sam nisam, zašto ne znam slušao sva. Ne, pitam te da li može ili ne može se premjera psi. Ima budala. Ne, hoćeš ja da zovem sad. Sad ću istog momenta zvati. Zato što sam malo pre bio u restoranu, gde su nam služili, još nije otvoren zvanično. Mi smo nikad nekada na prvi... Evo, ne, zona sumraka. Ne radi restoran. Ne, zona sumraka. Ništa, aj zovem ti, uzem za analizu, uzem sam ovo, pa ću doći za ovo pola sat zašto dođe. Aj zvaću te kako. Analizu našeg kredina. Znaš šta je problem, prešto? Ne možemo mu ništa, to nije restoran koji radi. To je restoran koji ne radi. Baš mi brinu. Šta? Ništa mu ne možemo. Ja mogu, ja ću zvati tripičku iz kurira, doći istog momenta. On možda kaže da je nazvao na večeru privatno, žena mu je ono kao tajlanđanka, tajvanđanka šta je već, ono i... Doći ćemo kurir skandal i svet. Ne može kukinja da radi. Pa da vidimo šta je privatna žurka. Znači, stajem iza? Svašta. Ma okej, pričaj. Gde je meni našao? Ej bre, shvataš što sam meni našao? Tebe da je našao bre, ono, u gradu živim, u ovom gradu bre, imam psa, šta je mene snašao, znači meni večita neka sranja, znači ja sam osuđena sranja. Mili sam me siluje. Ali ja, ne, stvarno. Znači dobro je da mene sad će da sve pozovem i to će biti kaos. Kaos će da bude. Jebe mater. Uvijek mi za ruku. Otišao sam u k***. Dođi ovom. Dođi ovdje. Dođi ovdje. Pa nije ovo moguće, budalo. Pa zar volim jeste. Gdje voziš? Čekaj, Rale, da izađem. Gdje vozač? Dođi ovdje, Ksenija. Radi, idi tamo. Dođi ovdje, nemamo zača. Kako nemamo zača? Ne znam, ali hoću da... Lijepo. Gdje je ovo? Kao 101 dalmatinac.
Misija je završena. Pucaj na nas! Sad znate srpski? No, you don't. On je buc. Ok, šta ćete? Ti si kečupu. Nosite se. Ne, nogica. Dobro si bila. Ne, ti si nogica. Ti reći. A ti? Ti, Bildero, jedan, telo sam ga bije manje. Evo, živi su. Živi su. Nemoguća misija. Mission impossible! Seljanka se primila! Evo ti kućiš! Ko je namislio ti njega? To si je! Nije joj Bože! A Milisa, Milisa me silova svo vreme. Ja sam malo Milisa dobro. Svi Milisa što ti radio? Milisa je bio za tiganj dobro. Samo stoki! Give me the fuck you!